Ćao, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Šta je s mozgom? Ako ste gledali moju prethodnu epizodu, onda znate koja je bila tema prethodne epizode i ovo će na neki način biti nastavak, možda više dodatak prethodnoj temi. O čemu se radi? Obzirom da sam ja danas sama kući, a da nema ničeg za ručak, a da se meni ne kuva ništa suviše komplikovano, ja sam počela da razmišljam šta bi mogla da spremim i počela da gledam šta imam u kući. I onda sam se setila jednog jela koje je preprosto, a koje je mnogo ukusno, a otprilike možda treba da dokupite samo jednu stvar. Riječ je o pasti sa spanaćem. Može s mesom, može bez mesa. Par puta sam pravila s belim pilićim mesom, ali apsolutno može i bez mesa, samo treba neki jogurt siri, to je otprilike to. Naravno, standardno da biste napravili ovo jelo, treba vam biber i so, a od začina, pa sad nemam pojma, možete staviti što hoćete. Ukoliko u sve ovo ubacujete belo pileće mesa, ali ja kao ajde, jela sam piletinu juče prekjuče pa mi se ne jede, zato ću pravim bez toga. Ali kada pravite sa piletinom, onda samo uzmite i bukvalno usolite tu piletinu, propržite je jer nju dodajete tek na kraju. Dakle, ona se ništa ne kačka sa tim spanaćem, nego ubacite kasnije. Možete da ostavite za stranu neku činicu pa ubacite koliko hoćete. U svakom slučaju, sem makarona, koji su ugljeni hidrati, ovo je jelo koje, šta znam, ja bih rekla da je prilično dijetalno, pa sve i da ubacite meso u njega. Naravno, nećete pojesti 10 tanjira ovih testenina, niti treba testenina da jedete svaki dan, ali za mene je ovo jedno jelo tako sa zelenišem koje nije nešto naročito kalorično i koje se relativno brzo sprema. Pa ostavite ih malo da se odmrznu, ali u suštini ja kad me mrzelo da čekam da se oni sad nešto odmrznu, ja sam ih kako propržim luk, odmah i gurnem u tiganj i oni se uvijaka u tom procesu se otapirno stvarno mrznu. Jedna od mučnih stvari za mene u ovom procesu, jako mučnih stvari, a još sam i našminkana i ne znam kako će to da ispadne, bukvalno ću staviti masku za ronje, jeste sečenje luka. Ja ne znam, ali ja imam toliko osjetljive oči kad je taj luk u pitanju. Mislim, ima je kao fora, da, eto, to mi je kao zanimljiv savjet, tip, šta god. Kada sečete luk, sve vreme tako sečete na pola, gurnete glavicu pod vodu, i sve vreme ga gurate pod vodu i ispirate ga. Jedino što je zeznuto posle kad taj luk treba da stavite u zagrejano ulje, pa ta voda krene da šišti. Da, to je malo zajebano, ali ako nećete da vas peku oči ili stavite masku za ronjenje ili gurate luk pod vodu, pa onda u krpu, pa ga odsedite, tako dalje. U svakom slučaju mislim da mi je to pravljenja bilo kog jela jedina mučna stvar, ali sve ostalo, laganica. Znači, ja se uopšte nisam zezala kada sam rekla to za naočare za ronjenje. Mislim što ja sad imam problem što ne mogu da ih naći. Nemam pojma gde su, ali imam ih, ili one samo kao naočare i one koji idu preko cijelog nosa i da, sekla sam luk sa time na faci i znam da mi je olakšala proces, ali zato ne znam gde je. Dobro, nema veze. Pomozi Bože. Ne sam da zaboravim svoju kecelju, mada na njoj piše kuvarica početnica, što smatram da, nije fair više, obzirom da znam sve i svašta sada da pravim i mislim da bi definitivno trebala da promenim kecelju, ali dobro, ajde, nema veze, poslužit će svrsi. Samo nadam da u cijelom ovom procesu neću pokvasiti svoj telefon, znam da budem prilično smotana, to neće desiti. Dakle, mere bezbednosti, činjenica za isti luk i tad još ćemo momentalno da poklopim. Daščečica da nadam i dežak. Na što sam mislila? Znači, luk pod vodu, možete tu i da počnete da ga ljustite, sve ćete to da i onako da bacite posle, tako da nije problem. Znači, gurnula sam ga prvo pod vodu da bi ga oprala da mogu da ga stavim na dafku na kojoj ću ga seći. Kao baš ne bi bilo pametno da luk koji ko zna gde se vukao da ga stavljam na ovu daščicu. Sad kada isečem ili gornji ili donji deo, opet moram da ga gurnem pod vodu. I ljustim ga sve na znači toliko jako miriše, ovaj će da me oslepi bukvalno, osjećam oslepeće, me inače obožavam miris luka,
Obožavam i crni i bijeli luk i mislim da ono jelo je ko bez duša ako nema luka u sebi. Vidite, ovo je trenutno jedan bezbedan luk i sad ja kada to lepo krenem da seckam, ja sam ga naglasila. Prvo ga isečem na pola. Evo ga, krećemo taj čalko. Ok, ništa, prekinut ću sad ovde, dok ja ovo isečem. Još je vrata, evo već počinje da me hvatila kako sam gurula pod vodu. Evo to mi sam pričala. Preživjela sam sečenje luka, nos mi se zapušio, mozak mi je ispao na uvo, šalim se nije, ali ubrate, pogotovo ovaj drugi je bio mnogo ljut, katastrofa, ali nema veze. Šta je za ljubav za luk, kakav je to ručak, ako nema crnog i belog luka u njemu ili makar jednog od ta dva. A sad, ulje, u tavu. Obzirom da je ovo, dobro. Možete dodati posle još malo ulja ako ne bude bilo dovoljno. Možete i namasti kako hoće, ja sam se setila da imam i to, ali setila sam se malo kasno, dobro, nema veze. I ništa, sad treba da se proprži luk. Kada se proprži luk, koji je ovde bezbedno zatvoren, onda ćemo dodamo brikete. Kad budemo dodali brikete, ubacit ćemo i beli luk, ubacit ćemo so, biber, a dok se sve to završi, ja to neću sve snimati zato što nema potrebe, stavit ću još da se obare makaroni. Zato što kad se obare makaroni i kada je sos gotov, onda ti makaroni, zajedno sa skrobom koji ostaje, koji možete da dodajete sve vreme u sos, to vam je ona bela penica koja se upati gore, ubacite te obarene makarone u tavu, zato sam i uzela da kažem deblji tiganj, i to se još malo tako zajedno krčka i vidjet ćete kako ti izgleda na kraju. Na kraju smo makarone, kad su se obarili, dodali smo ovaj sos i sad ćemo mi to još malo da prokrčkamo. Kada se to još malo iskrčka, sipate lepo, zove se šminka od plakanja od luka, strašno, nebitno. U svakom slučaju, kad sipate to dalje, možete da jedete s palakom, možete da jedete s sirom, možete da jedete s jogurtom, ako vam je baš fali vam meso, uvijek možete da dodate parče piletine ili neku šnicu ili šta god, možda se jedi kao dodatak, možda se jedi kao samo jelo. Nadam se da vam se sviđa ideja, ne mogu baš da vas ponudim da probate, ali pokušajte da napravite u kući, možda vam se svidi kao što se sviđa i meni. Do sljedećeg klipa, ćao, jedite zdravo, mozgu treba zdrava hrana da bi dobro funkcionisao.